Da, ne, samo ti da snimaš. Evo, stavimo prozor i odmah. Odmah ubacuje. Šta, Ljube? Daj, daj plavi. Dala sam im sad tamo soka i piva konzerve. A šta komšija snima? I on snimio. Eee, moj druže, nek snima podbijačicu. I magistrala, gledaj šta je magistrala pruge. Moj druže. Gle, Ljube što snima za YouTube kanal. To sve snimatelji ovdje. A gledaj moga, moji ruža.